Halina jest królewnikiem obecnie. Tak. To co sobie i po prostu kwadrat. Jovi Čivana. Pa rezultati nisu loši. Jedino ovaj hemoglobin. Morat ćemo da ga ponovimo još jednom ove nedelje, pošto je na granici. Tako da ako padne ispod 110, moramo da uvedemo eritropoetin. Korak zapalo malo. Ove bokani se nauči da je uspano. Ne zbog da bilo nisi. A reci ti meni što se da ti zavale, možeš li sutra da dovedeš malo u vrtić? Pošto treba da ide na terapiju, a imam i ono snimanje. Mogu. Ok. Može. A poslat će Danilo da dođe po nju, tako da. Biće ovo po njega. Dobro. Čućemo do sata, pa ćemo onda on posle dovesti. Dobro. Možeš. Daj krpu da ti malo pripomeći. Ma nemoj da ja ću da pusti. Nemoj da uzimaš krpu. Što? Ti ćem se... Što ću ja to dobro? Gošće Uranka su Ivana Jović, Tanja Bošković glumica i profesor doktor Aleksandra Đurić, psihoterapeut. Dobro jutro i hvala vam što ste došli da govorimo na ovu važnu temu. Ivana, vaša priča zapravo malo koga može da ostavi ravnodušnim. Imate 34 godine i više od godinu dana, tri puta nedeljno idete na dijalizu. Kako izgleda vaš život? Vi ste i majka. Da, ja sam majka četvorogodišnje Petre. Život na dijalizi je život puno ograničenja. Ljudi, malo se generalno priča o dijalizi. Dijaliza podrazumeva da tri puta nedeljno moraš da ideš u bolnicu do kraja svog života ili ako budeš imao transplantaciju, onda svakako se to smatra kao nekim izlečenjem. Jedan tretman podrazumeva da si 4 sata u bolnici, para dakle čisti tvoju krv, oslobađa tvoje telo od viška tečnosti. Ograničenja su u tom samom unosu tečnosti. Dakle, striktno mora da se vodi računa da to ne bude, ne znam, više od pola litra, 700 miligrama dnevno. Tako da ograničenja na dijalizi su brojna, kažem, i što se tiče ishrane, što se tiče vezanosti za centar. Jer vi znate, kad ste na dijalizi, vi više niste gospodar svog vremena. Vi imate obavezu da bukvalno 12 sati provedete u tom centru na nedeljnom nivou i da imate svoju terapiju koja vam pomaže, ali ujedno sa svakom godinom, sa svakom dijalizom, šansa za uspešnu transplantaciju je manja, jer ona, da kažem, ipak treba da urušava. Thank you.
Sređenje. Zašto ti mene guraš, jel? Ajmo, buđenja. Ajde, malo popričamo da se oblačimo za vrtić, važi? Ja ću crtani. Crtani? Pa pokvario mi se onaj crni telefon, znaš? Ne! Da. Pokvario se, Peki, moram da ga popravim. Moram da ga popravim. Moram da ga popravim. Je li gotov crtani? Da. E, bravo, ajmo sada spremanje. Ali moramo da češljamo malu kosu. Znači, kosa ti je kao metla. Kao metla, bukvalno kao metla. Dobro, samo malo, samo malo. Ja sam išla, Petra, ja sam išla na kurs. Da pravim frizure, a da ne čupam. Hula hopke? Ali ovo ti je ugodnije, jer ako nećeš da na... Hoće hula hopke. Čekaj da nađem neke hula hopke, nema po meni gde su hula hopke. Aha, to su tvoje, da. Ajde. Ne, ovo je moj. A, to je tvoje, Elza, da. Imam još jednu zelanu. Da, ajde, vidim. A tu usku dada rozu, kad donesam rozu, onda će ih biti četak. Aj, čoveč. Ali mi smo već imali rozu od dada. Ali izgubili. Da smo bacili. Potrošila sam uvega. Ćao, Marinko ima transplantiran bubreg i Marinko je primer toga kako sa entuzijazmom i borbom treba raditi na pitanju transplantacije i uvek kad pomislim nemam snage, nemam energije, ovo je nemoguće, ja se sjetim Marinko je kao ne, ovo definitivno mora. Molim vas za aplauzom, pozdravimo Marinka Divljaka. Marinka, izvoli. Evo, odmah kažu, ajde matori, normalno matori. I drago mi je što sam dočekao ove godine. Da nije bilo u transplantaciji, sigurno ne bi dočekao. Troje unučadi i pregurao 70. Igramo ti i ja. Na plaže. Plaže. Ajde, gde je naša plaža? Ajde. Da na krevetu. Može da bude dole. Ajde. Da stavimo, ko će da se sunča? Ja. Ti. Vole da se sunčaš. Ajde zajedno. Ajde. Ti si jedna strana. Čekaj, prvo moram da raširimo. Čekaj, i ovo. Na skaj, jel da okrenem? Da. A ove dvije strane su skaj. I druga je skaj. Da. A, vidiš, nisam to znala. Dobro. Ajde. Ajde. Ko će sve da se sunča s nama? Ajde, dođi, mama, sunčaj se. Jel, kako je super ovde. Petra, ćeš da pripaziš Miju dok je u vodi? Hoćeš ti. Ajde, zajedno ćemo. Stavi ovde ovaj pličak. E, tako, Minja, nemoj mnogo daleko. Jo, Minja spava marama, moram da je popravim marama. Dušek, i da li njegov može da puta. Ajde. Ajde ovde da je malo da lašio tebe.
da leči je. Da gledaš ovde. Ovde malo kod mene. Dobro, evo stavi je. Kod mene. I ona će tu da laže na dušaku. A zapravo može i da prci na nogicama. E tako. Pa ona prčka nogicama. O, bravo. Pa moje iskustvo kao pacijenta i ono što ja tvrdim kao pacijent i moje iskustvo da su naši lekari dobri. Moja mama je primjera radi pre 14 godina, 2 godine išla na dijalizu, nakon toga je transplantirana. Dakle, nije bila misaona imenica kao što je to sada, kao što se meni desilo pa kad sam nakon godinu i 3 mjeseca krenula na dijalizu, jer sa 2 transplantacije bubrega godišnje je teška priča da ću ja ikada doći na red. Pokrenuli ste peticiju. Tako je. Koja ima za cilj šta konkretno? Ok, glavni zahtjev je dakle, da se u svim bolnicama u Republici Srbiji imenuju koordinatori koji će, kada se i ukoliko se steknu medicinski uslovi, pitati porodice potencijalnog donora za saglasnost. Najvažnije je ne propuštati prilike i uvek postaviti to pitanje, jer je to šansa za 2000 ljudi koji su na listi, šansa za sve nas koji smo trenutno na listi ili za ljude koji će biti u nekom trenutku u budućnosti na toj listi da uradimo baš ovo što Tanja priča, nešto za neka buduća pokolenja. Jednostavno, moja motivacija je ogromna. Imam ćerku Petru od 4,5 godine i zbog nje moram da budem dobro, moram da budem funkcionalna i ne smem da odustanem. Moja mama je takođe bila na dijalizi pa je transplantirana. Ista situacija se dešava i meni. Ja molim Boga da moja Petra nema takvu sudbinu i upravo zbog nje ne smem da odustajem, nema odustajanja. To je borba za nju, za moju ćerku, borba za život i nema predaje. Sad, štrberite se, polećemo. O, vidi tamo onaj oblak koji je veliki u oblaku zamka. Veliki oblak u oblaku zamka? Da, vidi. Sad ću te pošaljem tamo. Leti. Hoću tamo u oblak koji je u obliku zamka. Ajde. Brada, pa radi mi nadam na ljudi.